plamena, tvoje su oči, od tvojih pogleda budi se more, zbog naših susreta Istre gore zavira. Njenosti ludilo u meni, plovimo za nosu ustam tijelom, zavira ljubavi ludilo u tebi, letimo bez kuću u streptalom. Sad bih ja postavio nekoliko pitanja u vezi baš sa odevanjem. Pošto jel ti se sviđa? Izrazito. Stvarno. Izrazito. Ja, mislim da su retki gledaoci koji bi imali šta da primete. Čak mislim i ovi gledaoci koji imaju crno-bele televizore. Ovo je komplet potpuno crno, naravno. Ovo na glavi, izvinjavam se, na mojoj glavi je frizura. Imaš ali... super frizuru. Da. Sam si ju promijenio u zadnji čas. Da, pa ja to menjam. Ali nosim šešir sa sobom za svaki slučaj, ako se ne dopadne gledalcima. Da, uvijek možeš iznenaditi. A, reci mi, molim te, to na glavi što imaš, to je... To je isto neka vrsta šešira. Imam i ja svoj šešir. Za razliku od frizure. Da, to je frizura šešira. A, frizura šešir. Da. Sljedeće pitanje. U vezi koliko sa izgovorom, molim? Pitanja pripremio, koliko si pitanja? Ja imam oko 10.000 pitanja na kojih me, od kojih me interesuje najviše 3-4. Kada pevaš? Kada pevaš, vrlo je karakteristično ovo še. Ovaj, pa da, ja mislim da je to zgodno. Ha? Ti se sviđa ovaj še. Da, da, ali... Meni bi malo teže išlo to šu. Kao, ja ću sad probati da postavim nekoliko pitanja sa šu. Josipa, u vezi sa pokretom, jesam dobro rekao? Dobro, malo. Ali ja sam bez vežbe. Ne, ti mene zezaš malo.